Bustak, Filip. Zunge Bustak, Filip. Zunge Bustak, liebe Kapi. Zunge Bustak, Filip. Danas nam je divan gost, divan gost. There we go. Srećna nam bila, živela, živela. Gledaj kad ti plaću. Sve sade, to su tvoje, sve te tvoje devojke. Pošto se stiži. Hoćemo sad ti? Mi. Jao, fešte! Ajmo sve ruke u sredini, ono, još jednom! Bravo! Poljubac, vidimo se, čao, čao! Poželimo zdravlja, sreće, tebi ljubavi. Neka ti se želja ispune, nek ti moja ljubav bude sunce sudbine. Neka ti se želja ispune, nek ti moja ljubav bude sunce sudbine. Slavimo, slavimo ovaj divan dan, neka ti je ljubav i sreća.
padne ljubavi. Nek se za nju nebo otvori i milion sjajnih zvijezda padne ljubavi. Slavimo, slavimo ovaj divan dan, neka ti je ljubavi srećan rođendan. Slavimo, slavimo, čaše dižemo i od srca sve najbolje mi ti želimo. I od srca sve najbolje mi ti želimo. Sestre, slavimo lepo, napijemo lepo, jedemo dobro, ali sad kad ti da te pitam nešto. Slanko, kad si dobila poklon? Da. Dobro, dobro, fino. A od mene? Još ništa. Kako to? Wow, ej! Rekli smo, 24. maj idemo u Face. 27. Ne. Ko peva 24. Face? Jana. Jano? Sreću, suza,
Hvala puno. Hvala od srca, dragi prijatelji. Evo, pre nego što nastavimo dalje, ja ću da pozdravim našu slavljenicu. Katarini, još jednom da čestitam rođendan. Svima vama da poželim lepo večer večeras i Katarina, želim da ti kažem da sam ja tvojim roditeljima pevala svadbu pre 20 i pa i ovdje znam. Prvo je bio stariji brat, pa ovdje naš stava i tako. Šta da ti kažem, drago mi je, pa i svima vam, drago mi je što sam danas ovdje s vama. Hvala još jednom, hvala što ste me pozvali. Evo, nema sila da se namotila preko i ovdje imamo repertoar kao u diskoteci. Možemo. Hvala. Zapjevaj, zaigraj, samo da je zdravlja, život dugi u krug, vesela je slavlja. Zapjevaj, zaigraj, za srećem razdraji, da je sreće puno dece, para koliko ljubavi.
ruke od mene. Hvala lepo. Samo za vas. Specijalno za Katarinu. Dalje ruke od mene nisu iste sve žene. Hvala lepo. Nisam ja za tvoje snove. Od dede naravno znam, iz Novog Pazara okolina. Dobro znamo oboje. I od ujaka isto. Idemo specijalno. I dalje. Dalje ruke od mene nisu iste sve žene. Nisam ja za tvoje snove, dobro znam oboje. Tebi treba robinja, da je vidi rodbina, da ti decu izrodi, da ni da ne vidi. Zar ja da ti budem tam, tako da mi sudiš, na to ne bi pristala, stopi da mi ljubiš. Zar ja da ti budem tam, tako da mi sudiš, na to ne bi pristala, stopi da mi ljubiš. Ajmo, ajmo, ajmo. Zar ja da ti budem dao, tako da mi sudiš, na to ne bi pristala, stopi da mi ljubiš. Zar ja da ti budem dao, tako da mi sudiš, na to ne bi pristala. Barabar, samo ti poručuj, ovo je sve za tebe. Stopi da mi ljubiš. Idemo. Hej, hej, hej.
Ajde, Beki! Jesam, jesam. Želim ja, ma nek se zna, pa mi pada na pamet, da ti kupim ceo svet. Nekako, pristala bi ja na to, ali šta ćeš reći njoj, i šta će reći onaj moj. Sve bi dala, samo kad bi znala, da to nisu samo tvoja, prazna obećanja i sve mi dala. Kuneti sve, pa idem dalje, ako lako šta ću ako pogrešim sad ovo. Opa, opasno, ja te hoću, ne znam što, iskuda bi samo tebe pratio, a nisam se napio. Nekako, zavolek te prejako, a šta će u priči toj, ona tvoja, onaj moj. Sve mi da, samo
kraljica, riskiraj sa mnom sreću, daj ne budi kukavica. Ma samo skupe stvari, suda ću da te vodim. On nikada neće znati da ja da te volim. Briljanti, Bugatti i jahta bela, sve bi bilo tvoje, samo kar bi ti to htjela. Ali mi brzo ti godine ne stoje, želim da svakog dana gledam oči tvoje. Još večeras u ovom sam gradu, može da? Još večeras u ovom sam gradu, pevam za sve dobre ljude, a već sutra ko zna gde ću biti, nek mi bude kako bude. Pitam te pred ljudima, sreću nisam donela i sebi ni drugima. Šta će ti pevačica, samo ime bez adrese, ja živim u svome svetu, kaži joj da skloni ruke. Pesme kaži joj da skloni ruke sa tvojih ramena, ne trebaju meni senke iz prošlih vremena. Koga laže da je njeno, ono što je moje, nije kome nije rečeno, nego kome suđeno je. Šta će ona tu pre našeg stola, kad joj ovde mesto nije? Zar joj nije dosta vola, ma ne gleda je, ne žali je? Zar joj nije dosta vola, stane rad, ma ne gleda je, ne žali je? Kaži joj da skloni ruke sa tvojih ramena, ne trebaju meni senke iz prošlih vremena. Koga laže da je njeno, ono što je moje, nije kome je rečeno, nego kome suđeno je. Malo življe, ajmo! Što imala krsove, stamena, stamena, majka je bolna, legnala, legnala. Što imala krsove, stamena, stamena, majka je bolna, legnala, legnala. Majka je bolna, legnala, legnala, posakala voda, studena, studena. Majka je bolna, legnala, legnala.
ajde, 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 ajde. Šarena, šarena, posakala voda, studena, studena, odaje češma, šarena, šarena, tri nebesne tikve brale bre, tri nebesne tikve brale bre, tude brale, tuda spale bre, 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 tuda spale bre, i tuda spale bre. Samo živo je tako. Ajmo! Hej! Hej! Aha! A svi su znali, a on se pravi da me ne voli onda. Gori srce moje kaplika, na licu mi sibir piše. Kada kaže kako sve će da mi da, ja pravim se da hoću više. Kada gleda ko će život da mi da, kad me gleda jedva diše. Sada mogu srce da mu i čuvam, al nema šebe za mene više. Da mi da, ja pravim se da hoću više. Kad me gleda hoće život da mi da, kad me gleda jedva diše. Sada mogu srce mene više.
A sada bi zamolio sve goste da jednim velikim aplauzom pozdravimo rođendansku tortu. Molim jedan veliki aplauz. Dakle, Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj Katarini rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. U svetu postoji jedno carstvo, u njemu caruje drugarstvo. U njemu je sve lepo, u njemu je sve nežno, u njemu se svet raduje. U njemu je sve lepo, u njemu je sve nežno, u njemu se svet raduje. Čuješ? Idemo! Samo jako. Idemo. Pazite ovamo.
Hvala.